maskiraši. Danas vam predstavljamo jedan pregotivan projektor, u pitanju je BenQ GV30. Nismo žurili s ovom recenzijom, zato što sam video kroz sam brief da taj projektor ima gomilu nekih funkcija. Praktično su funkcije bezgranične iz jednostavnog razloga što ima Android TV. Pa da ne tupimo mnogo, idemo detaljno nakon intro. Ok, projektor dobijate u ovoj ovde kutiji koja je lepo dizajnirana i posvećena na sve BenQ kutije, odnosno ima i taj njihov jednostavan dizajn gde je manje više uređaj na kutiji, BenQ logo i manje više piše kako sve funkcioniše, odnosno neke stvari, Bluetooth i Trevolo. Sad, Trevolo u posljednje vreme je dosta prisutan u kompjuterskim zvučnicima, odnosno u zvučnicima u samom monitoru. To je jednostavno kompanija koja razvija zvučnike koji nisu veliki po snazi, ali mogu zaista dosta da ponude i mahom su u pitanju 2.1 sistemi. Sada je to neki monitor, projektor, šta već, doćemo od toga. Dobijamo ovo ovde koferče koji sam namerno stavio ovde sa strane. Hard case, jako lepog dizajna, jako lepa ručka, jako lepo i kao modni detalj ako mene pitate. I ono što je najbitnije je da praktično sve staje u samo koferče. Dakle, dobijamo strujni adapter, gde praktično ovde zabadamo odgovarajući kabel, konkretno ovde je popularna osmica, kako se to kaže. Imamo šuko, ali imamo i druge dve vrste kablova. Imamo kabel koji je isto šuko, ali ovako izgleda. I dobijamo za britanski standard u prevodu, ako budete išli na neko putovanje, što jeste ideja ovakvog projektora, sve možda stane. Sve je lepo organizovano. Čak je napravljeno i mesta za sam daljinski upravljač, ovo moram da vam pokažem. Dakle, sve lepo napakujete. Sada, gde je projektor u cijeloj priči? Pa evo ga projektor ovde. Ja sam ga iz mila nazvao Puž, jer me neodoljivo njegov dizajn podsjeća na kućicu od puža. Dakle, suština je da sve staje u ovo koferče. Nije ni previše teško. I onda ovo koferče pakujete u vaš neki veći kofer, ranac, šta god. Nije prevelikih dimenzija i opet ponavljam, prelep je dizajn. Zaista su se potrudili i iskreno kada sam vidio ovaj projektor i kad sam otvorio sve, poželeo sam, iako već imam projektor, ali nema ako mali, prenosni, da imam jedan ovakav projektor. Šta da vam kažem, lako se zaljubim u projektore. U samom paketu ćete dobiti ovaj ovde nosač koji je magnetnog tipa. Sa donje strane su gumeni odbojnici i to bukvalno kad stavite ovako samo se zalepi i tako podešavate i sam projektor. Dakle, nisu mogli ovo bolje po meni da reše. Naravno, pomeraš ga levo desno da ti treba i ovako. Od čas posla, gde god da si, došao si sa puta, ušao si u hotelsku sobu recimo, ponosi ovo, stavio si neki stočić, staviš ga, ok, ne odgovara ti tako, okreneš ga ovako, ok, odgovara ovako, ovako, aha, ok. Isto momenta si sve podesio, pokidali su sa tim. Onda ovde imamo sa donje strane jedan 4-inčni konektor na koji možete zavrnete projektor, da li na tripodu, gde god, možda ga staviti na plafon, u kontri. Jednostavno rečeno, još jedan lep detalj. Sa prednje strane imamo sočivo. Projektor ima 720p rezoluciju, u pitanju je Texas Instrument baziran projektor, odnosno DLP tehnologija. Pa da se ne ponavljamo, to u praksi znači da ako na ekranu vidite ove neke poprečne linije, to nećete vidjeti svojim očima, mada neke osobe to mogu da primete i jako se retko događa. Ja još nisam upoznao osobu ličnu koja to može, ali eto čisto znate da postoji ta mogućnost kod DLP tehnologije. E sad ovako, kad ga staviš je jako gotivan. Vidi ga. Šta je suština? BenQ se hvali, mada ovo nisam zaista želeo testiram ili je pregotivan, mada opet izgleda kao da je izrađen iz komada, da ovaj projektor možete da spustite, odnosno bacite sa 0,7 metara i da mu se ništa neće desiti. Izgleda tako, evo sad ću da ga malo ovde bacim i spustim, ali opet ponavljam, ne bi to radio iz jednostavnog razloga što je prelep i pregotivan. Sa gornje strane imamo ovaj strep na kome piše lepo GV30, kožni strep, gde je opet neka ideja, recimo otišli ste na planinu, poneli ste bukvalno čaršaf, razapali ste čaršaf između dva drveta, imate internu bateriju koja može projektor, istini za volju, u 100 ansi lumene, ali kad je mrak, to nema prevelike razlike, da pustite 2,5 sata da radi i za ovaj ovde strep ga jednostavno zakačite da visi na nekom drugom drvetu i da bata sliku. Što bi se reklo, jako gotivno. Međutim, ovaj projektor ima i prekvalitetne zvučnike. Zapravo ono što me baš pomerilo kod ovog projektora su upravo ti zvučnici. E sada, kako oni zvuče? Pa povezat ćemo telefon i pustat ćemo neku muziku, ali pre svega, pošto pričamo o filmovima i pričamo o 2.1 sistemu, dakle imamo i niske tonove, odnosno imamo bas od 8 W čak i 2 stereo kanala od po 4 W, jednostavno rečeno, ludački zvuk, pa hajde to poslušamo.
How's it going with your partner in crime? We're work wives. We're not work wives. Sister wives. We're not any kind of wives. E sada, ja sam ga upalio i on svetli ovde zeleno kada ga upalite. Imate praktično 4 tastera, nije vam potreban daljinski, ali vratit ćemo se daljinski jako brzo. Plus i minus pojačavanje i smanjivanje zvuka, Bluetooth taster ako želite da sam projektor pređe u Bluetooth mod, a ono što je sjajno je da kada ga stavite ovako ovde, sad kocka snimi gore ovo da ljudi vide praktično. Ok, jeste sad ima ovde dosta svetla i ne možete da vidite najbolje projekciju, ali suština je da ima automatski autofokus i da možete da pustite projekciju gore na plafonu, u prevodu zavalite se u krevet, stavite projektor između vas ili neku komodu iza i ovako gledate gore projekciju, a Auto Keystone zaista i na platnu radi sjajno, iz jednostavnog razloga što u svakom momentu možete na daljinskom da kliknete da on odradi ovde taj BenQ logo. Evi sad je ono, bukvalno odnosno tog BenQ logo fiksirao sve i sve fokusirao. Možete i ručno da podešavate fokus, ali bukvalno sam oduševljen kako mu autofokus radi i naravno kako i sam Auto Keystone radi. Daljinski upravljač je sjajno izveden, ono što je jako bitno i što je jako dobro, što ne morate uopšte da budete upereno negde u projektor da bi daljinski radio, potrebno na početku pri inicijalnom podešavanju da ga uparite sa samim projektorom i to traje 5 sekundi tako što držite OK taster 5 sekundi i kada ga jednom uparite, to je to, nebitno je. Dakle, daljinski može da bude ispod ćebeta, možete iz druge prostorije, sve funkcioniše preko Bluetootha, funkcioniše tako iz jednostavnog razloga što je ovo u potpunosti funkcionalan Android uređaj na koji možete instalirati čak 5000 aplikacija. Bukvalno koje god vam aplikacija padne na pamet, neke su naravno preinstalirane kao što je YouTube i slično, ali možete ovde da instalirate i da se nakačite sa nekim joypadom i da instalirate neku igru, šta god vam padne na pamet iz jednog razloga što imamo i odgovarajući Bluetooth model. Daljinski ima sjajnu ergonomiju, ono što mi se startu sviđa, što ne možete izgubiti ovaj poklopac jer postoji ovde silikonski strep koji to drži, što neretko se događa, tako kako vam se puta desilo da izgubite ovo kod daljinskog upravljača i posle ga tražite po kući, ovde to ne može da se desi. Dve baterije koje dolaze u paketu 3A tipa. Sama ergonomija poprilično je velik daljinski upravljač, dovoljno da ga stavimo ovdje uz projektor i skapirat ćete koliko je zapravo velik upravljač, ali to je sjajno. Sjajno je gumiran, kad se jednom naviknete na raspored tastera nema šanse da zaboravite, plus i minus pojačavanje zvuka. Google asistent, da u svakom momentu možemo da pozovemo, da kažemo projektoru nešto da uradi, da izađe, da uđe u YouTube aplikaciju, da upali ovo, da upali ono, dakle ne morate ni da kuckate, ali možete da kuckate kretanje kroz sam ovaj meni ili da se konektujete na samu aplikaciju BenQ pa da koristite vaš mobilni telefon, odnosno uređaj, da kuckate i da koristite čak i miš, što je jednostavno BenQ doktorirao, što je sjajno po meni, pogotovo taj miš sjajno kretanje kroz ceo meni, kada, mislim, pogotovo ako se navikli miš, ja obožavam miš da koristim. Imamo sam meni projektora i imamo sam meni Android TV-a, jasno su naznačeni, back dugme, home dugme, da jednostavno mutiramo zvuk i ovdje imamo neke predefinisane tastere koje nažalost ne možemo, recimo Prime video, volao bi kada bi mogao ovaj taster da bude, to je da se podesi u samo meni da otvaram neku drugu aplikaciju, to mi je recimo neka zamerka. Imamo input taster, podešavanje keystona i automatski fokus i naravno paljenje i gašenje. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. E sada, kada pričamo o samom projektoru i kada pričamo o njegovim, da kažemo, in i out mogućnostima, sam projektor ima sjajnu konektivnost, da se odmah razumeo. S ove ovde strane se skida ovaj ceo poklopac i unutra ubacujete dongle koji dobijate u paketu. Dongle se napaja putem USB konekcije i funkcioniše preko HDMI-a, a ono što u praksi dobijate je mogućnost da ako ste na istoj mreži, da se jednostavno putem telefona, laptopa ili čega god povežete bežično na projektor i tako projektujete sliku, što je samo po sebi sjajno. Bandwidth je više nego dovoljno dobar za 720p rezoluciju, naravno projektor može da reprodukuje i 4K video fajlove i 1080p fajlove, ali suština je, koja je bitna se razume, da je 720p rezolucija njegova nativna rezolucija. Sa druge strane imamo 4 konektora, imamo puni HDMI port, imamo USB-C na koji možete nakačiti bilo koji USB flash do 28 GB, da li je NTFS, FAT ili FAT32 formatiran, apsolutno nebitno, ali tu stavljate fajlove i filmove, a sa samog USB flasha može da reprodukuje fajlove u 1080p rezoluciji do 60 Hz, dakle ne može 4K fajlove da pusti, tako da obratite pažnju to ako kupite. Naravno, tu je konektor za slušalice, što je samo po sebi sjajno, i konektor za punjenje, a inače ovaj USB-C je istovremeno i display port, tako da možete ga koristiti kao display port,
što je samo po sebi sjajno. Već sam spomenuo da mu je ergonomija sjajna, ali bio bi red da mi pređemo na te Bluetooth zvučnike, Bluetooth speakere. Evo, prebacio sam ga u Bluetooth mod i on sada neverovatno je glasan. Pustit ćemo buff, jer smo na to navikli. Evo, bukvalno je sad u momentu pričam i zvučnik je pri tome da staje vode. Ne čujem sebe od zvučnika. I deda, postao sam i ćale jer pre dede tako treba. Ima mi sina, Vukašin mu je ime. Raste ko iz vode, ponosim se time. PCX nije posao, način je života. Vrhunske recenzije da prosto me sramota. Što bi se reklo, prekvalitetni i stvarno jako glasni zvučnici kada pričamo o samom projektoru. Ništa vam drugo ne treba. Zašto je ovo sjajno? Pa opet ponavljam, negde ste u šumi, negde ste u prirodi, možda ga koristite kao Bluetooth zvučnik. Kao Bluetooth zvučnik dosta duže traje baterija. Mi smo izmjerili oko 4 sata neprekidne reprodukcije i prezadovoljni smo. Dakle, ne može bolje. Naravno, u tom momentu ću ugasiti samu projekciju kad pređete u Bluetooth mod, više ništa ne svetli i ovde jasno svetli ovo plavo. Pokidali su sa dizajnom, pokidali su sa zvukom i zaista ima mnogo dobre zvučnike i sama činjenica da ti imaš te niske tonove, što je jako bitno kod filmova i čuli ste kako to zvuči malo pre. Mind blow, svaka im čast. E sada, kada pričamo o samoj reprodukciji video sadržaja, mi smo ga odmakli na nekih 2 metra, koristili smo naše standardno platno, koji u principu, ako pustite u 16:9 rezoluciji na maksimalnoj dužini platna, imamo dijagonalu od skoro 2 metra, što je samo po sebi sjajno. Dakle, sa nekih 2,5 metra smo imali dijagonalu od skoro 2 metra. Naravno, ako odmaknete projektora još pozadi, dobit ćete još veću dijagonalu, ali ako će se nekom učiniti za trenutak da je tih 720p malo, zapravo to poprilično dobro izgleda, što u momentu vidite i kroz neke pokrivalice. Samo je bitno projektoru da obezbedite dovoljno mračnu prostoriju iz jednostavnog razloga što on ima LED tehnologiju, a to je urađeno zbog toga da bi sve upalo u ovaj maleni format. 300 ANSI lumena, dakle nema mnogo ANSI lumena, nemoj da očekujete da će ovaj projektor pustiti po nekom dnevnom svetlošću ili u nekoj dnevnoj sobi pa da očekujete da će imati lučku projekciju, lučki kontrast, jednostavno mora bude zamračeno, to je jednostavno tako. E sad, ako u kojem slučaju nemate Android telefon, nemojte ništa brinete, a sa druge strane imate iPhone, imate AirPlay i sve funkcioniše vrlo jednostavno, mada opet sa druge strane ne mogu da kažem da nisam imao problema i ne znam šta je bio problem, ali kad sam restartovao telefon, kao što sam uspio preko Wi-Fi-a da se nakači na sam projektor, iako su se vidjeli, iako mi je kazao sam Bluetooth, ok, taj pairing je mod u pitanju, neka je nekompatibilnost bila po sredi, pokušao sam na 2,4 GHz, pokušao sam na 5 GHz, međutim tek kad sam restartovao telefon sve je projelo kako treba. Ali opet moje je bilo da to kažem, da ne ispadne da je sve išlo mega glatko. Nije. Ali sam inicijalni setup i podešavanje bukvalno vas projektoru vodi kroz podešavanja i kaže vam šta kako da radite, tako da nema greške da pogrešite. Nema greške pogrešite. Nema šanse da pogrešite, ali ima greške, razumete? Ono što je također mega cool, što sam projektor možete da punite putem nekog power banka, samo je bitno da ispoštujete da ima 45 W, odnosno 15 V, odnosno 3 ampera. Dakle, ako imaš neki kvalitetan power bank, poneseš ovo, pa boga mi nagledat ćeš se bez kablova i ovog samog adaptera, odnosno strunog adaptera, same šuku utršnice, baš dosta. Još jedna stvar koju bi baš pohvalio je odziv samog chipseta. Sve je poprilično brzo, što se pogotovo vidjelo u YouTube aplikaciji, poprilično se brzo ulazi i izlazi s obzirom na ceo format iz samog menija u neki drugi meni, instalacija aplikacije je jako dobra. Jednostavno rečeno, bio sam poprilično zadovoljan na tom nivou i sam software i podešavanja, u zavisnosti od toga da li palite neki određeni mod, ali ste projektor stavili u sport mod, ali ste ga stavili u cinema mod, što isto važi i za zvuk, drugačije je skroz osjećaj i tačno kada pričamo o filmovima, pogotovo to važi za zvučna podešavanja, dobit ćete te dijaloge jako kvalitetne, te niske tonove još dublje, dok kada pričamo o nekom sportu, komentarisanju, da je bitno samo čujete glas komentatora i šta se događa na terenu, je skroz drugačija priča. E sada, kada pričamo o buci, nije previše bučan, ali daleko od toga da je nečujan. Ali šta je suština? Suština je da je tako optimizovan da kada stoji ispred vas, i više ako je zvučnik ovde jedan pozicioniran, drugi su sa strane, nema šanse da čuješ projektor od samih zvučnika, što je jako bitno. Sad koliko je bučan, pa ništa, ajde najbolje da ga čujemo. U samom radu se uopšte nije grejao,
radio je neka 3 sata pre ovoga, pre nego što smo počeli da snimamo recenziju i sad kad ga dodirnemo osjećam samo u ovom ovde predelu, pa ne mogu kažem ni da je, samo osjećam da je toplije nego ovde, ali i ovde je hladno kad držim i ovde je hladno. Dizajn je sjajan, poprilično je provjetren i sa ove ovde strane, to je urađeno i zbog zvuka i zbog samih termalnih karakteristika, tako da sam sa te strane bio jako zadovoljan i što bi se reklo polako sigurno dođeli smo do kraja ove video recenzije i sad je potrebno da izvedemo neki zaključak. Iz svega priloženog nije bilo teško oceniti ovaj projektor sa našim Advanced Design priznanjem, jer je bukvalno definicija toga. Uradili su neke stvari napredno. Ovaj sistem na koji možeš da bukvalno podešavaš, odnosno postalje koje je magnetno, koji se lako skida, pakuje, gde možeš da stavljaš kako god hoćeš projektor, kojim god hoćeš pozicijama, genijalno su ovo rešili. Ergonomija daljinskog sjajna, poprilično brz projektor, poprilično kvalitetna slika, odnosno prikaz i portabilan je što je najbitnije, tako da Advanced Design kao vrata. E sada, šta je jako bitno se razume? Ovo nije jeftina igračka pod navodnicima, takođe ovo je specifičan uređaj koji služi za jednu vrstu projekcija. Ako imate u kući fiksan setup, mnogo je glupo da izaberete GV30 iz jednostavnog razloga što je tu bolje da kupite neki fiksni projektor koji će tu nosu da stoji, koji ima više ansi lumena i veću rezoluciju itd. Sa druge strane, ako ste baš dosta u pokretu, non stop ne vidite, a opet filmofil ste ili slušate dosta muziku, ovo je zaista sjajna stvar, a sama činjenica da imaš Android TV i da sa Android TV-a možda instaliraš koliko god hoćeš aplikacije, šta god hoćeš, vid igre, pa manje više sve ono što ti nudi sam Android je, ne znam, meni je jednostavno genijalna, a ovo u praksi znači da ovaj uređaj praktično nikada neće zastariti, jer uvijek imaš nešto novo i uvijek neku novu priču i mislim da bi se moji klinci s ovim mega oduševili, pogotovo kad negdje gledamo tako porodično na put. Konkretno ovog leta, teo sam kažem prošle godine, ali više, zapravo je to ista godina, smo bili u Soko Banji i tamo bi zaista bilo sjajno na neke momente, pošto nismo imali televizor, da im pustimo ovo neke crtane filmove, da se malo smire, a da žene i ja možemo malo da odmorimo. Tako da eto, meni je to najveći benefit. Stvarno prelepa igračka koja, ako mene pitate, vredi uloženog novca, ali samo je pitanje da li ćete ovakav uređaj da zaista koristite mnogo ili će da vam služi jedan put ili 2 puta godišnje. Ako je ta situacija 1-2 puta godišnje, po meni se ne isplati, ali ako ćete bar 10 puta da ga iskoristite, sjajan uređaj, naravno ako ste u mogućnosti. Moje ime je Dule, na X forumu znate ko anima, nam je sluškali nakon okoli recenziju šta god to bilo. Ćao se!